drogo, dam prawy stan sportaż, taka sam ja, ho, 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 ho. Mam tysu i ulica par, a mostak jako urica. Prestraszene rybice biciu, straszan je nasz, oho, ho, rybic. Slabunia wybacz, triste wy zgrada, gledajte me sad. I dobro czujte owo, poslušajte. Ono što vam ma, poslušajte. Ono što vam ma sada pjeva, oho, ho, rybic var. Daj, zagrizi, progutaj, no! Ham, ham! Buđenje! Otvori oči, zatvori usta, nasmiješi se! Snimamo! Brać mi ide na živca, ovo stalno snimanje. Oslijepiću od blica, već me treći put snimaju. Molim vas, napravimo stanku. Veliki ribiću, stigao vam je paket obala rijeke kod dvije vrbe. Kakva adresa? Objesite ga ovdje. Kladim se da će zaboraviti tringelt. Kladim se da će reći da nema sitnog. Nemam sitnoga. Sljedeći put. Šta je? Kakav paket? Što je to opet smislio? A ti nemoj ništa izbrbljati prije vremena, znaš? Kako bih izbrbljao kad ne znam o čemu je riječ? Aj, nemam običaj brbljati. Biće to malo iznenađenje. Svi će te zinuti. Vidite kako? Oh, oh, to je varka, to je ideja. U ovome sam nenadmašan. Hej, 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 ospanac. Gledaj i ne spavaj. Eto, sad možeš naučiti sve finte pecanja. I to od najboljega. To jest, od mene. A ti ćeš biti varalica, varljiva gubena riba. Lijepo ćeš ih se namaviti, wow, a ja ću ih zgrabiti. Što je slatka mala medena, daću je pusu. Mua. Ja ću je dati jednu zvučnu pusicu. O, ovo je se rasteža koža. Počinje trzati. Kao da je nakrivljena, kao da pliva u stranu. U stranu će ih namamiti. Opet je tu, malo iskrivljena. Ispravimo je. Tako, slijedite u vrsti i onda ham, ham, ej, uhnjem. Joj, uhnjem, joj. Dobar ribić ne boji se vode. Ako treba, dobar ribić ulazi u vodu. Ne veselite se, imam drugu. Kako je elastična? Kako trzaju. Možda boksaju. Pokazat ću mu figuru. Uuu, što je teška. Kakav ulov. Jedan, dva, tre. Što je sad ovo? O, žaba.
Glupo, buljoko, kreketalo! Samo da ne saznaju u ribičkom klubu. Ako ovo ispričaš, napravit ću od tebe dlakavog crva. No, da pokušamo još jednom. Ova je pun sebe. Hajde, zagrizimo. Dovedite Jonu oštro zuba. Pukla je. A sada zastrašujući napad gumenih riba. Jedan štap nije dostatan, ali nema prke. Ako imaš premalo štapova, dodaj ruke i noge. Može početi bitka. Trhtite, vodenoglavci. Juriš! Bitka, boj, juriš. Pazi, šefe, svaki mač ima dvije ostrice. Pozor! Svaka će uhvatiti jednu gumenu ribu i na zapovjed omotati oko njega. Hitrije, brže! Skupi noge, raširi noge. Sagni se. Jedan, dva, tri. I spravi se. Četiri, pet, šest. A sad slijedi premet. Tri, četiri. Ne, samo ne premet. Ne, iz premeta sam pao u školi. Radije ću pustiti gumene ribe. Čekajte samo, bjedni škrganci. Sad ću pustiti među vas morskog psa. Doću ja vama večernje gombanje. Hej, kamo ideš? Siđi, siđi, nisi ti ptica. Ti si morski pas. Grabežljivac morskih dubina. Mjesto ti je u vodi, ne u zraku. Glavna glisto, kaži ribama da se ne vesele. Sutra ću se vratiti. Ho, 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 ho.